Centar za zaštitu potrošača BG organizovao je protest zbog metodologije obračuna potrošnje toplotne energije, visine računa i, kako ističu, nemogućnosti isključenja sa mreže. Očigledno je da nema rešenja naših problema bez ulice. Zašto to kažem? Skupština grada je donela neke odluke koje su po nama i po pravnicima suprotne i zakonu i Ustavu Republike Srbije. Tražili smo da se suspenduju neke odluke Skupštine grada u vezi obračuna i načina obračuna utroška toplotne energije, jer ovo što se danas dešava u gradu je skandalozno, poražavajuće. Ljudi ne mogu da plate te račune i dolazimo u situaciju da im dolaze privatni izvršitelji, da im se pleni imovina. Nemamo mogućnost da se isključimo kao građani sistema daljinskog grejanja. Pazite, za svoj novac ne mogu da biram koju ću uslugu da koristim. Svaki od nezadovoljnih potrošača koji su došli da protestuju imaju određeni problem, ili sa visinom računa ili načinom obračuna. Oni moje, znači, dopise, kojih je bilo na desetine, nijedan nisu prihvatili, i onda sam ja rešio da se sam isključim sa sistema, tako da sad čekam da vidim. Bila mi je komunalna inspekcija i ona je konstatovala, znači, da su moji radijatori isključeni, ja i dalje dobijem račune, sad vidjet ćemo šta će dalje biti. Ja sam uveo posle dve godine ovaj delitelje toplote, nadajući se da ću nešto uštediti. Dva meseca nisam otvarao grejanje, dobio sam za ova dva meseca 12.000. Bez, sedim sa ćebetom, dobijem 12.000 grejanje da platim. Neka većina kod kojih je u zgradi ušao taj kalorimetar, i mi koji nećemo da se nećemo da štedimo, mi plaćamo kaznu zašto nećemo da ga kupimo. U toplani ističu da isključenje je regulisano procedurom na osnovu odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Isključenje je moguće i od trenutka primene tarifnog sistema oko 180 potrošača je isključeno sa mreže. Gradska toplana radi prema podzakonskim aktima i naravno zakonskim aktima koji regulišu našu delatnost. Ono što je jako važno jeste da je odluka u svim načinu snabdevanja toplotnom energijom donešena u skladu sa zakonom o energetici, u skladu sa zakonom o efikasnom korišćenju energije i naravno drugih zakona. Ono što je takođe važno naglasiti kada je u pitanju cena grejanja jeste da Zrenjanin nije najskuplji grad, odnosno da Zrenjanin nema najvišu cenu grejanja. Bitno je da naši sugrađani znaju da veću cenu grejanja plaćaju i grad Beograd, i Pančevo, i Ruma, i Sombor, Čačak, Loznica i tako dalje. Dakle, nije u Zrenjaninu najskuplje grejanje. Takođe, u svemu tome se mogu uveriti ukoliko pogledaju na internetu cene grejanja za druge gradove. Isključenje u kolektivnom stanovanju je definisano procedurom. Za stanove je potrebno prikupiti saglasnost svih stanara u zgradi, što obično ne može da se uradi jer uvek postoje osobe koje iz nekih ličnih razloga ne žele da dozvole. Protesti se nastavljaju, a još jedan će biti održan do kraja godine.